Dokumentarni film Čovjek i soli autora Sejeda Sajada Mosavija iz Irana, dobitnik je Grand Prix nagrade Stećak Kneza Pavla. Odlučio je stručni žiri 10. Međunarodnog filmskog festivala dokumentarnog i kratkog igranog filma Prvi kadar Istočno Sarajevo. Ove godine filmove u takmičarskom programu ocjenjivaju međunarodni stručni žiri u sastavu, predsjednik žirija, reditelj iz Bosne i Hercegovine Dragan Elčić i članovi, reditelj iz Hrvatske Ivan Perić i filmski i televizijski kritičar iz Srbije Dejan Dabić. Žiri je ocijenio da autor vješ razočarava snažnu atmosferu i univerzalnu priču o osjećajima otuđenosti koja je često zanemarena u današnjem društvu. Načelnik opštine Istočno Novo Sarajevo i predsjednik organizacijonog odbora festivala Ljubiša Ćosić dodijelio je ovu nagradu konzulu Irana u BiH Ali Ameriju koji će se pobrinuti da Grand Prix 10. prvog kadra, steđa Kneza Pavla, bude naknadno uručen Mosaiju bilo je teško, ali, ali teško zbog toga što je bilo toliko dosta dobrih filmova da se nismo mogli odlučiti iz prve, ali smo se ipak uspili nekako usuglasiti. Od samog starta smo pratili filmove i razgovarali o njima nakon svake projekcije, tako da smo na neki način bili ažurni što se tiče ovaj donošenja odluka. I velika mi je čast što čas sam pozvan na ovaj festival kao sudionik sa svojim filmom ali također kao član žirija, stvarno kad me pozvala Aleksandra, bio sam jako ugodno iznenađen i nadam se da je publika isto zadovoljna, koliko sam uspio vidjeti po projekcijama, zadovoljna je, a pogotovo što se tiče ovaj nagrada, mislim da, je, da su nagrade dodijeljene baš osobama koji su napravile izvrstan umjetnički rad. Prvo na čemu smo insistirali je konsenzus, dakle da sve odluke budu jednoglasne. Ja sam do sada bio u raznim žirijima što FIPRESCIA, pošto sam ja i filmski kritičar i član FIPRESCIA i na ovakvim dakle, žirijima koji su, da kažem, glavni takmičarski žiri na nekim festivalima, uvek smo insistirali, dakle u 90% slučajeva da bude konsenzus. Naš žiri, dakle, gde je bio gospodin Dragan Elčić kao predsednik, Ivan Perić i ja kao članovi, najpre je na neki način eliminisao one filmove koji nisu dolazili u obzir za nagradu, a onda kad su nam ostali filmovi koji su kandidati za nagrade u pojedinim kategorijama, onda smo se dogovarali oko toga gde su te nijanse. Naš prvi kriterijum je bio, dakle, estetski kriterijum, to su, znači, elementi vezani za filmski jezik, izbor teme jeste važan, ali je mnogo važnije na koji način je autor obradio određenu temu, da li se on na pravi način dakle, filmski izražava i ono što smo primetili, i to je naša sugestija, ne mora da bude prihvaćena, da na ovom festivalu ima dosta filmova koji pripadaju televizijskoj estetici. Ta televizijska estetika se malo razlikuje od onoga što je klasični dokumentarni film. Imali ste prilike recimo da vidite film Čovek iz soli, iranski film koji je apsolutno briljantan, suveren u domenu filmskog jezika. Neki, dakle, televizijski filmovi bi možda sebi našli mesto u jednoj posebnoj kategoriji. Pohvaljujemo se lekciju, smatramo da je ovaj festival sve bolji i bolji. Ja sam na ovom festivalu od trećeg festivala, tad sam imao film u zvaničnom takmičarskom programu Pioniri Niškog filma, onda smo uradili tri radionice animiranog filma, dakle studio crtanog filma 98 iz Niša, čiji sam ja član, evo drugi put sam i član žirija, vidim kako ovaj festival raste, on zaista postaje sve značajniji u našem regionu i kažem uz ove neke dodatke sigurno da bi se on obogatio, a naravno ukoliko bude više financija, dobro je i da što više autora bude na festivalu. Evo, zaista je sjajno i što su gosti iz Norveške tu sa nama, naravno i gosti koji su do sada bili na festivalu, tako da je bilo pravo zadovoljstvo učestvovati u radu desetog festivala Prvi kadar. Nagrada Zlatno zrno za najbolji film po izboru publike koji dodjeljuje generalni sponsor festivala kompanija Zlatno zrno pripala je filmovima Jadranka i djeca u produkciji radio televizije Republike Srpske. Pa evo, nakon međunarodnih i regionalnih festivala završen je i prvi kadar i ponavljao sam ponovit ću opet, zaista smo počestvovani kao radite Republike Srpske što je učestvovala na najvećem festivalu dokumentarnog filma u Republike Srpskoj i dobili smo nagradu, nagradu publike, film Djeca i film Jadranka što je i čast i obaveza za nas i potvrđuje još jednom uspješnu produkciju i proizvodnju radio televizije Republike Srpske. I ponavljam, obavezujemo nas da nastavimo i, i dalje sa dobrim filmovima i nadamo se da će prvi kadar ostati ovako dobar, ako ne i kvalitetnije. Zaista uh, umjetnost je i veliki napor je potreban da se jedan festival dokumentarnog filma održi na ovakvom nivou i svi zajedno kao društvo trebamo to prepoznavati. Puno dobrih filmova i zaista na žiru je bila velika odluka i te zadatak da izabere najbolji. Eto, nadam se da ćemo nastaviti dobru saradnju. Uh, Pozdravljam i zahvaljujem se organizatorima festivala. Specijalna diploma Savjeta festivala uručena je dokumentarnom filmu Spomenko na vječnoj straži, autora Mila Savića iz Republike Srpske, za potresnu antiratnu priču o dječaku Borcu, koji je poginuo braneći svoju zemlju u ratu na teritoriji Biše Jugoslavije. Drago mi je da sam dobio nagradu i ovu nagradu smatram da je Spomenko dobio, a ne ja. I ovo mi je velika motivacija za budući rad, zahvaljujem se organizatorima festivala Prvi kadar. Odlukom žirija specijalne nagrade prvog kadra dobili su filmovi spomenik Igora Grubića iz Hrvatske za kreativno korišćenje filmskih izražajnih sredstava sa naglaskom na fotografiju i dizajn zvuka i izabranik Radoslava Stanišića iz Crne Gore za očuvanje klasičnog filmskog izraza u dobu digitalnog filma. Zaista mi je drago što sam bio učesnik i svjedog na ovom festivalu. Upoznao sam drage ljude. Prvom redu se zahvaljujem gospodinu Mitriću i gospođi Aleksandri, koji su me pozvali da budem sama na ovom festivalu. Dakle, moj film iz Zabranike je kratkometraž film koji je rađen finskom trakom, 35-icom i to je bio značajan projekat kada se radio jer je bio moj diplonski film. Dakle, mi smo učestvali sa tim filmom i to je bilo svojevrstno posjećanje kako su nekada filmovi se radili tom magičnom, celovidnom trakom. Specijalna diploma savjeta festivala data je dokumentarnom filmu Tapavica za izbor teme i dobro odabranu priču o malopoznatom srpskom olimpijicu Momčilu Tapavici, autora Ognjena Rakčevića i Milana Todorovića iz Srbije, kao i dugometražnom dokumentarnom filmu Svaka pjesma priča, autorke Asla Uga Va iz Norveške, koji govori o očuvanju muzičke tradicije u jednoj maloj norveškoj zajednici. Pa ja sam ovde već treći put i meni je ovdje uvijek jako lepo i mnogo mi je drago što, je, što smo i dobili ovu nagradu od festivala, od savjeta festivala. Uh nadam se da ćemo i nekim sledećim filmovima dolaziti ovde i oj, kao što rekao, kuvek je zadovoljstvo prikazati film o istočnom Sarajevu i biti ovaj okružen divnim ljudima ovde. Tako da ovaj nadam se, nadam se da ste uživali u našem filmu. Hvala savetu festivala što nam je uručio ovu lepu nagradu. Kao što je Milan rekao, evo 24 časa smo на na, na ovom festivalu, toliko toga se izdešavalo ljubazni domaćini dobri gosti, lepo se družimo, nadam se da je publika uživala u našem filmu. Film je pozitivan, takav je i festival, tako da čini mi se da je to jedno u skladu s drugim. I'm very impressed of this festival screening so many films. A, veoma sam impresioniran da I'm so prisustujem ovom festivalu koji prikazuje toliki broj filmova. Žao mi je što nisam mogla budem od početka ovde prisutna And i veliko me zadovoljstvo što smo uspeli da prikažemo film o to... Uh, jednoj uh, narodnoj tradiciji uh, pevanja norveških pesama ovde u uvrštnoj Evropi. Uh, da, prvi put sam u Sarajevu, ali sam pretoga bila u Jugoslaviji dok se još tako zvala o zemlja. Uh, ovde jedva čekam da obiđem grad i da vidim razne izložbe o kojima smo pričali, a takođe sam uh, upoznala veliki broj uh, divnih režisera i filmskih radnika. Prema odluci žirija festivala nagradu Filmska klapa za najbolji studenski dokumentarni film u selekciji Novi pogledi dobila je Ornella Makija iz Belgije za film Jerminski spisi. Filmska klapa za najbolji studenski dokumentarni film u selekciji Ključ za film dodjeljena je filmu Cvijeće, Judite Gamulin iz Hrvatske. Nagrada Pečat Kneza Pavla za najbolji kratki igrani film u selekciji Kratke priče pripala je filmu Skrablu, Kristijana Suslera iz Švajcarske. Pečat Kneza Pavla za najbolji dokumentarni film u selekciji U fokusu dobio je španac Dari Perez za film Portret jednog umjetnika. Za najbolji dokumentarni film u selekciji XU u Fokusu, žiri je nagradu Pečat Kneza Pavla dodijelio filmu Klopa Kupa Kopua, Urbana i Jura Bradeško i Slovenije. Specijalna nagrada Zlatni Leptir, koju dodijeljuje Viva Film Festival Sarajevo, otišla je u ruke Nemanje Mladenovića iz Srbije za film Maestro. Nakon proglašenja pobjednika možemo da kažemo da smo imali zaista jedan vrlo uspješan festival imena koje su dobitnici nagrada govori o tome koliko je ovaj festival u svom umjetničkom dometu bio vrlo uspješan. Već od sutra kreću pripreme za novi festival. Ja ću se kao selektor i umjetnički direktor truditi da publika u Istočnom Sarajevu zaista ima priliku da vidi novi izbor onoga što bude nastalo u domenu dokumentarnog i kratkog igranog filma. Sigurno što će nas očekivati i sledeće godine bogat prateći i edukativni program festival Bala, dakle nastavljamo dalje u susreti danestom prvom kadru. Na ovogodišnji jubilarni festival u Istočnom Sarajevu, čije moto decenija filma, pristiglo je više od 2500 prijava filmova iz cijelog svijeta, od kojih je u zvaničnom takmičarskom dijelu prikazan 51 film iz 30 država, a publika je bila u prilici da pogleda i 20 igranih filmova u okviru pratijećeg programa festivala. Tokom pratijećeg festivalskog programa realizovani su filmska radionica, filmska škola prvog kadra, Kid Fest, specijalna projekcija filmova za osuđenike i osuđenice iz kazneno-popravnog zatvora Kula, promocija knjiga, konferencije za novinare, izlet na Olympiju piskulje poticu Jahorinu. Pokrovitelji festivala su Ministarstvo prosvjete i kulture Republike Srpske, Ministarstvo civilnih poslova BIH, Opštine Istočno Novo Sarajevo i Istočna Iliđa. Generalni sponsor festivala je kompanija Zlatno Zrno, a sponzori su Turistička organizacija grada Istočno Sarajevo, Moja radnja i KINL.